Veselá semja, veselá city, vesna zmija, na... Hajmo, hopšički, činjin, činjin, tri na izlazi. En štacion, Cooper je napolju, idemo. Ja ružno od štaciona ovde, on je majko moja draga. Oj, troš, mamake, hej, odi još mi bacit ove kufere, evo za pet, to ili daću ti nama. Hej. Haj polan, haj sad radi šta. Nemoj jebole. Pumci šojru. Na šta. Tvaj tage. A ja sinko, šta ti fali? Nemoj me ba, žene jebava. Mogu ti gor odnijet do na raskršća, se moram vam vratit, zapio sam štuku jeboga, da. Haj mamak, nemoj leprda, znaš koliko sam ja ponijela para ovde. Pa koliko si ponijela para, matere.